Detlič na mesecu. Stolećima je čovek čeznuo da probije granice rodne planete i počne da istražuje beskraje svemira. Posle mnogih neuspelih pokušaja lansiranja rakete, kao na primjer ovaj... Natrag zacrtaću tablu, šta ćemo? Konačno, san se ostvario. Prvi čovek koji je stigao na mesec bio je profesor Ding Dong. Nažalost, više se za njega nije čulo. Danas jedna druga raketa je spremna za opasni put, a predsjednik raketnog društva traži baš jednog dobrovoljca. E, gospodo, ima li dobrovoljaca? Ajde, Fido, došlo je tvojih 5 minuta. Fido, pogrešili ste adresu. Ovde ne stanuje nikakav Fido. Ajde, izađi. Samo kočiš napredak nauke. Smilujte se, profesore. Alergičan sam na visinu, a sem toga ja sam glava porodice. Mislite na nju? Telegram za profesora Kosmosića. Ja sam profesor Kosmosić. Kukurek je mali, a veliki je dud. Ko ne plati struju, ići će na sud. Kako se usuđeš, rijavko jedan. Smirite se, profo, nisam ja poster. Ja ovo samo dobrovoljno radim. Dobrovoljno znači... U ime raketnog međuplanetarnog društva, želim vam bon voyage. U isto vreme na drugom delu meseca. Vasijonski plod, ja sam spasen! O, izem ti doček. Šta, Detlič? A kog ste vi očekivali, Brigitte Bardot? Osklopati ću se ofre putale i uzet ću raketu kad pute kleto na tuku stranu. Šta? To pa došao na mesec. Hajde da ti pokaže okolina. Ovo ti je jedno duboko krater. Koliko li ima do dna? Pa i ti malo sante izmeriš. Uzdravlje! E, ovo mi je posljednji put da se javljam dobrovoljno za nešto. Čuči ovde već 2 godine i jedva čekam da se vratim. Pošto si bio nevaljao, nećeš dobiti ključ od rakete. Baš hladno. Daj taj ključ! U redu, sam si hteo. Predat ću ti ga pomoću mog atomskog aparata. Ha! Ništa ne osjećam! I vrati se! A sad glupa ne ključo, Fabo! Predajem se. Evo ključa, profesore. Aj zdravo, Šašavko! Mnogo neskotno! Ne budali više, Detliću, vozi me na zemlja. 5, 4, 3, 2, 1, polazak! What?
Tako se te stvari rade. Profesor Kosmosić! Profesor Ding-Dong! Pošaljite mene na mesec u lov na divlje patke, molim vas! Kaj trabo, detliću! Zdravlje, profesore!